Поздрав, колеги риболовци! Дали сте и када стъжали изпред рафа самъмцима и бирали оно най-дречави и обожу за пецънже под ледом, мислечи да че е баш она направити разлику, убеджени да че е тъфлу зелена или вътрено наранджаста бити тайния дут. А ща ако вам кажем да сте може да све време бацали новац и да риба доле види нещо съсвим друго. У данашнjem видео нецхему се бавит и празним причама и дедачким съвитима. Заронit ćemo u čistu nauku i logiku da bismo konačno odgovorili na pitanje dali riba ispod leda uopšte vidi Bože. Обецхавам вам до края овog видеа не само да чхете разумети šta se dešava ispod leda, već čete potpuno promeniti način na koji birate mamce za zimu. Možda je baš ovo razlog zašto nekad satima sedite bez udarca, dok kolega pored vas vadi ribu za ribom. Spremite se za otkriće koje bi moglo da vas šokira. А за почетък, напишите ми у коментарима, коя е ваша обитачна боя за зиму. Хайде да видимо дали чете истомислити за неколико минута. Хайде да будемо искрени, годинама деценижама сви смо радили исту ствар, уđeš u ribolovačku radnju, tražiš mamce za zimu i šta ti prvo upada u oči? Naravno, jarke, drčave boje, narandzasta, šartres, roze. Proizvođači nas bombarduju reklamama koje pokazuju kako ove boje je prosto svetle pod vodom. I mi, kao ribolovci, reagujemo na to. Zašto? Zato što nama te bođe izgledaju atraktivno. Mislimo, ako ja ovo ovako dobro vidim na suvom, riba dole mora da poludi za tim. To je postala neka vrsta ribolovačke dogme. Zimi mora drčevu. Ali retko ko se zapita u fizici svetlosti, u biologiji ribljeg oka i u tome kako izgleda svet iz perspektive štuke koja leži na 6 metara dubine, ispod 30 cm leda i još 20 cm snega. Mi smo ljudi, vizuelna stvorenđa koja žive na svetlosti. Riba je nešto sasvim drugo. Vreme je da prestanemo da biramo mamce koji se sviđaju nama i počnemo da biramo onih koji se zaista sviđaju ribi. Krenimo od samog početka, od onoga što se dešava iznad ribe. Zamislite savršen zimski dan za pecandže. Debeo sloj leda, a preko njega još i 10-20 cm snega. To je prva prepreka za svetlost. Sneg je kao ogroman, beli filter. On ne samo da blokira ogroman dio sunčeve svetlosti da uopšte dođe do leda, već je i raspršuje na sve strane. Umesto direktnih zraka, dole prolazi samo difuzno, slabo svetlo. Čak i po najsunčeniđem danu, ako je na ledu sneg, ispod je večni sumrak. To je kao da pokušavate da čitate knjigu u sobi sa spuštenim ruletnama. Već ovde u prvom koraku intenzitet svetlosti je drastično smanjen. To znači da je goriva za vizuelno raspoznavanje detalja, poput finih nijansi boja, ostalo jako malo. Riba se ne nalazi u kristalnom osvetljenom akvarijumu, već u svetu senki. Ovo je prva činjenica koju moramo prihvatiti pre nego što uopšte počnemo da pričamo o bujama. Sada, recimo da je led čist, bez snega. Super, sada će riba bolje vidjeti boje, pomislili bi mnogi. Ali tu na scenu stupa drugi filter, sama voda. Voda nije savršeno providna kao vazduh. Ona je puna sitnih čestica, planktona, mulđa, koji dodatno upižaju i raspršuju svetlost. Ali ono što je ključno, voda ne upije sve boje podjednako. Ovo je čista fizika. Sunčeva svetlost je sastavljena od spektra boja, kao duga. Svaka božja ima različitu talasnu dužinu. Bože sa dužim talasnim dužinama, kao što su crvena i narandzasta, prve ne stažu. Voda ih apsorbuže veoma brzo. Zamislite da bacite jarku crvenu varalicu. Već na dubini od samo 2 do 3 metra, ta crvena buđa više nije crvena. Ona postaže mutna, braunkasta, a na 5 ili 6 metara dubine ona je praktično crna ili tamno siva. Riba ne vidi vatreni mamac, već tamnu siluetu. To je kao da gledate crveni auto noću pod slabim uličnim svetlom. Ne vidite da je crven, vidite samo tamni oblik. Dakle, crvena i narandzasta su prve žrtve dubine.
Šta se dešava sa ostalim bođama iz naše kutiže? Žuta uspeva da se probiže malo dublje, ali i ona gubi svoj intenzitet i prelazi u neku bledu zelenkastu nijansu kako se spuštamo. Božje kuđe imaju najkraće talasne dužine, zelena i plava, najdublje prodiru. Zbog toga nam duboka, čista jezera i mora izgledaju plavo ili zelenu. To su Božje kuđe se najbolje odbijaju i najduže preživljavaju u vodi. Teoretski, to bi značilo da bi plava ili zelena varalica trebalo da budu vidljiviže na većim dubinama, ali i ovde postoji jedna začkoljica. Vidljivost Bože ne znači i njenu atraktivnost za ribu. U okruženju gde je sve plavičasto ili zelenkasto, mamaciste Bože se jednostavno utapa u okolinu. Nema kontrasta. Zamislite zelenog skakavca na zelenoj travi, teško ga je primetiti. Isto važi i za zelenu varalicu u zelenkastoj vodi. Umesto da se ističe, ona postaže deo pozadine, što je potpuno suprotno od onoga što želimo da postignemo. Sada dolazimo do ključnog dela priče, kako riba uopšte vidi svet. Njeno oko je u osnovi slično našem, ima mrežnjaču sa dve vrste ćeliža, štapićima i čepićima, ili kako ih naučnici zovu konusima. Čepići su zaduženi za raspoznavanje boja, ali da bi radili, potrebno im je dosta svetlosti. Tokom dana u plitkim i bistrim vodama, ribe poput pastrmke ili grgeča mogu sasvim dobro da razlikuju boje. Međutim, ispod leda, u uslovima slabog svetla, čepići postaju skoro beskorisni. Oni se jednostavno gase. Tada na scenu stupaju štapići. Štapići ne vide Bože. Oni su specijalizovani za rad u polumraku i detektuju samo niđanse sive, odnosno razlike u svetlini i tami. Zahvaljujući ogromnom broju ovih ćeliža, riba vidi u mraku mnogo bolje od nas, ali taj svet kuđi vidi je crno-beli. Dakle, kada birate onu skupu, šarenu varalicu sa 5 različitih bođa, za ribu na dnu jezera tu je samo objekat sa 5 različitih nijansi sive boje, ništa više. Postoji još jedan važan detalj vezan za riblje oko. Većina riba grabljivica, poput štuke, smuđa ili bandera, ima oči pozicionirane tako da gledaju na gore. To je logično, jer plen najčešće napadaju odozdu. Šta to znači za nas? To znači da riba skoro uvek vidi naš mamac nasuprot svetlije površine, donđe strane leda ili neba. U takvoj situaciji, najvažnija stvar koju riba detektuje nije budža mamca, već njegova silueta. Zamislite da ležite na dnu bazena i gledate na gore. Ako neko baci crvenu, plavu ili zelenu loptu u vodu, ono što ćete prvo i najjasnije vidjeti je tamni, okrugli oblik nasuprot svetle površine. Bođa postaže potpuno sekundarna. Isto je i sa ribom. Jasna, oštra silueta koja se izdvaja od pozadine je najjači vizuelni stimulans koji možete ponuditi. Ona ribi šalje jasan signal, ovde je nešto konkretno, nešto što bi moglo biti hrana. I upravo tu dolazimo do najvećeg paradoksa zimskog ribolova. Koja boja daje najjači kontrast i najuštriđu siluetu nasuprot svetle pozadine? Odgovor je jednostavan, crna. Da, dobro ste čuli, obična, dosadna crna boja. Dok mi trošimo novac na najnovije fluorescentne kreacije, često je najefikasnija stvar koju možemo da spustimo u rupu jednostavna crna varalica, nimfa ili murmiška. Crna ne reflektuje svetlost, ona je upija. Zbog toga stvara najuštriži i najdefinisaniji oblik koji riba može da vidi odozdo. To je jasan, nedvosmislen signal. Razmislite o tome sljedeći put kada budete na vodi. Kolega pored vas ima kutižu punu šarenila, a vi spustite običan crni mamac. Možda ćete se iznenaditi rezultatom. To nije magiža, to je čista optika i biologija. Crna boža radi posao jer je riba najbolje vidi u uslovima u kojima pecamo. A šta je sa belom bojom? Bela je druga strana medalje, ali podjednako važna. Dok crna stvara siluetu, bela i srebrna boža rade nešto drugo. One najbolje imitiraju prirodni plen.
Stomak vecine ribica kuđe služe kao hrana grabljivicama je beo ili srebrn. Kada se ribica kreće, njen stomak bljesne svaki put kada se ukrene. Taj bljesak je izuzetno jak signal za grabljivicu, čak i u uslovima slabog svetla. To je refleks, instinktivna reakcija na plen. Zato su beli, biserni ili hrumirani mamci često veoma uspešni. Oni ne pokušavaju da privuku ribu nekom neprirodnom bojom, već imitiraju ono što riba svakodnevno jede. Dakle, imamo dve krajnosti koje rade najbolje. Crna za maksimalan kontrast siluete i bela ili srebrna za maksimalnu imitaciju i bljesak. Sve one šarene boje između su često samo kompromis koji ne radi ni jedno ni drugo kako treba. Sada ćete sigurno pitati, čekaj malo, ali ja sam ulovio toliko ribe na šartres ili na ranzastu varalicu. Kako to objašnjavaš? I to je potpuno tačno. Niko ne kaže da te Bože nikada ne rade, ali ključno je pitanje zašto rade. Šartres, fluorescentno žuto-zelena i naranđasta su budže koje imaju sposobnost da reaguju na ultraljubičastu UV svetlo koje prodire dublje u vodu od vidljivog svetla. U određenim uslovima ove boje mogu da izgledaju svetlije od okoline, čak i na dubini. One ne izgledaju kao šartrez ili naranđasta, već kao svetlija siva mrlja. Dakle, one opet rade na principu kontrasta, svetli mamac na tamniđoj pozadini vode. Efekat je sličan kao sa belom bojom, samo što je možda u nekim specifičnim svetlosnim uslovima taj kontrast izraženiji. Dakle, ne hvatati ribu zato što ona voli šartrez bođu, već zato što taj mamac u datim uslovima stvara bolji svetlosni kontrast od neke druge boje. Ovde moramo da uvedemo još jedan pođam koji je revolucionisao moderno varaliče renđe, a to je UV, ili ti ultraljubičasto zračenje. Mi ljudi ne vidimo UV svetlo, ali mnogi ribe ga vidi. Za njih postoji čitav jedan spektar svetlosti koji je nama nevidljiv. UV zraci prodiru znatno dublje u vodu nego većina boja iz vidljivog spektra. Mnogi organizmi u vodi, od planktona do ribica, reflektuju UV svetlo na specifičan način. To je kao tajni jezik koji ribe koriste. Neki moderni mamci su premazani specijalnim UV budžama koje nisu vidljive ljudskom oku, ali pod vodom, kada ih ubasja UV svetlu, one zasvetle, na način koji je ribama veoma uočljiv. Ovo je mnogo važnije od toga da li je mamac crven ili plav. UV aktivnost mamca može biti taj X faktor, koji pravi razliku između ulova i praznog dana. Zato je ponekad mamac koji nama izgleda potpuno neugledno, zapravo ubica pod vodom. Kako da znate da li vaš mamac ima UV svojstva? Veoma jednostavno. Potrebna vam je mala UV lampa koju možete nabaviti za sitan novac. Uđite u zamračenu prostoriju i osvetlite svoju kutiju sa varalicama, bit ćete šokirani. Neki mamci za koje ste mislili da su obični, odjednom će zasvetleti jarkim bojama, plavom, zelenom, ljubičastom. Drugi koji su vam izgledali veoma drečavo na dnevnom svetlu, bit će potpuno mrtvi pod UV lampom. Ovaj mali eksperiment će vam otvoriti oči. Vidjet ćete da proizvođači često koriste UV bože na određenim delovima mamca, na stomaku, na repu ili kao tačke koje imitiraju oranženu ribu. To nisu slučajni detalji, to su ciljani vizuelni okidači. Proverite svoje mamce. Možda ćete otkriti da su oni najuspešniji, zapravo oni koji su najviše UV aktivni, bez obzira na njihovu osnovnu boju. Da sumiramo dosadašnju priču o budžama. U dubokoj vodi, ispod debelog leda i snega, specifična budža mamca je skoro potpuno nebitna. Najvažniji vizuelni faktor je kontrast. Želite ili veoma taman mamac, crni, tamno-plavi, tamno-zeleni, koji će stvoriti oštru siluetu nasuprot svetle površine, ili veoma svetao mamac, beli, srebrni, fluorescentni, UV-aktivni, koji će se istači kao svetla tačka u tamnoj vodi. Sve one niđanse između, sve one šarene varalice sa detaljžima u pet buža gube svoj smisao. Za ribu to je samo zbrka različitih sivih tonova. Umesto da komplikujete, pojednostavite. Razmišljajte u terminima
тамно против светлук. Той е език, коджи риба разуме узимски му словима. Той е много ефикасни и приступ него слепо верование да е шартрез боя магична. Наравно, постоя изузеци, где Боже и пак могу да игражу улогу, у плитким и бистрим водама. Замислите да пецате на неком манджем езеро или бари, где е дубина свега метар или два, ледият танак и потпуно чист, а дан е сунчан. У таквим, идеалним светлосним условима, довойно светлости продире до дна и рибли чепичи за боя могу постати активни. Овде, фина ниjansa или određena kombinacija Bođa na mamcu zaista može napraviti razliku. Riba može da vidi da li je mamac crvenkast kao glista ili zelenkast kao vodena biljka. U ovim specifičnim situacijama eksperimentisanđe sa buđama ima smisla. Ali budimo realni, koliko često imamo takve savršene uslove usred zime? U 90% slučajeva, pet samo u mnogo težim svetlosnim uslovima gdje važe pravila kontrasta, a не buđe. Hajde da prođemo kroz jedan praktičan primer. Nalazite se na velikom, dubokom jezeru. Pecate štuku na 10 metara dubine. Na ledu ima 20 cm snega. Koži mamac birate iz kutiže. Dali uzimate onu prelepu, realističnu imitaciju bandara sa naranđastim peražima i crvenim škrgama? Ne. Na toj dubini, u tom mraku, od tih buđa neće ustati ništa. Biće to samo još jedna siva senka. Umesto toga, vaš izbor bi trebalo da bude ili potpuno crni twister ili šet, koji će dati maksimalnu siluetu, ili velika bela ili šartrez varalica, koja će stvoriti jak svetlosni kontrast. Možete probati i neku veliku hrumiranu kašiku koja će bacati jake odbleske svaki put kada je povučete. Fokusirajte se na ekstreme, ili potpuno tamnu, ili potpuno svetlu i sjajnu. To je strategija za duboku vodu. Sada drugi primer. Pecate bandera na malom kanalu. Dubina je 2 metra, let je providan, a voda relativno bistra. Ovde se priča menđa. Bandar je riba koja se uslanđa na vid i u ovim uslovima može da vidi detalje. Sada ima smisla probati male murmiške ili nimfe u prirodnijim bojama. Možda neka maslinasto-zelena, braon ili čak crvena koža imitira larvu komarca. Ovde možete fino podešavati prezentaciju. Možda će baš ta mala crvena tačka na zlatnoj murmiški biti ukidač koji će izazvati napad. U plitkim i bistrim vodama detalji i bođe ponovo dobijaju na značaju. Dakle, pravilo nije bođa nikad nije bitna, već bitnost buđe zavisi od uslova. Morate naučiti da čitate vodu i svetlost i da prilagodite svoj izbor tome. Do sada smo pričali samo o vidu, ali riba ima i druga čula koja su zimi možda čak i važnija. Jedno od njih je bočna linija. To je sistem senzora duž tela ribe koji detektuje i najmanđe vibracije i promene pritiska u vodi. U mraku ispod leda riba često prvo osjeti mamac, pa ga tek onda vidi. Zato je akcija, odnosno rad vaše varalice, od ključne važnosti. Mamac koji proizvodi jaku vibraciju, kao što je leptir, cikada ili neki šet sa velikom petom na repu, može privući ribu sa velike udalženosti, čak i ako ga ona uopšte ne vidi. Ona prati trag vibracije kao pas trak mirisa. Kada se približi, tek onda na scenu stupa vizuelni kontakt. Dakle, ponekad je mnogo važnije kako vaš mamac radi, nego kako izgleda. Ne zaboravite da aktivirate i to čulo. Pored vibracije, tu je i zvuk. Neki mamci, poput zvečke ili ratlin varalica, u sebi imaju kuglice koje stvaraju zvuk dok se kreću kroz vodu. Ovaj zvuk može biti izuzetno iritantan i provokativan za grabljivice. On budi njihovu radoznalost, ali i agresiju. U mutnoj ili dubokoj vodi zvuk je kao svetionik u magli. On daje ribi tačnu lokaciju vašeg mamca i navodi je da priđe i istraži. Kombinacija jakog zvuka i dobrog vizuelnog kontrasta je često da bitna kombinacija. Zamislite crnu zvečku, ona stvara i maksimalnu siluetu i zvučni signal.
Той е на път на два чула истовременно и риба тежко може да му одули. Дакле следечи пут када бирате мамац, немojte ga samo gledati, već ga i protresite po redoveta. Možda je baš taj zvuk ono što vam nedostaje. Još jedan aspekt koji često zanemarujemo je veličina mamca. Zimi, metabolizam ribe je usporen, ona se ne hrani tako često i ne juri plen kao leti. Zbog toga često ne želi da troši dragocenu energiju na sitne zalugaje. Veliki spor mamac predstavlja obrok vredan truda. On se kreće sporo, lako ga je uhvatiti, a obezbeđuje dosta energije. Zato se nemojte plašiti da zimi koristite veće mamce nego što biste koristili leti, naročito kada ciljate štuku. Velika silueta je lakša meta za uočavanje u polumraku, a riba će je radije napasti jer zna da će se isplatiti. Naravno, ovo treba prilagoditi vrsti ribe koju lovite, ali generalno pravilo je zimi je često veće za iste i bolđe. Veličina, oblik i silueta su često mnogo važniji od boje. Dakle, kako bi trebalo da izgleda naš novi pristup izboru varalica za zimu? Umesto da uđemo u radnju i tražimo najšareniji mamac, trebalo bi da razmišljamo kroz nekoliko filtera. Prvo, kakvi su uslovi na vodi? Дали е дубоко или плитко, бистро или мутно, има ли снега на ледо? Друго, коя чула желим да нападнем? Дали се осланджам само на вид или желим да додам и вибрацию и звук? Трече, какъв контраст желим да постигнем? Дали ми treba tamna silueta ili svetao bljesak? Tek nakon što odgovorimo na ova pitanja, dolazimo do izbora konkretnog mamca. Možda ćete shvatiti da vam je za većinu situacija dovoljno svega nekoliko modela u 2-3 osnovne boje, crnoj, beloj i možda jednoj UV aktivnoj. Vaša kutija teže postati mnogo jednostavnija, ali i mnogo efikasnija. Zaboravite na mit o ubitačnoj boji. Takva stvar ne postoji. Postoji samo pravi mamac za prave uslove, prezentovan na pravi način. Bože je samo žedan i često najmanđe bitan deo te jednačine. Mnogo su važniji kontrast, silueta, veličina, akcija, vibracija i zvuk. Proizvođači mamaca prodaju budže nama, ribolovcima, jer mi kupujemo očima. Riba, sa druge strane, kupuže instinktom i ostalim čulima. Kada to shvatite, postajete mnogo uspešniji ribolovac. Prestajete da budete žrtva marketinga i počinjete da razmišljate kao grabljivica. To je taj korak koji odvaja prosečnog ribolovca od majstora. Nadam se da vam je ovaj uvid pomogao da stvari sagledate iz drugog ugla. I da, ona vaša kutija po našarenima možda jeste lepa za oko, ali većina toga je zaista samo skupa plastika. Na kraju, najbolji savet koji mogu da vam dam je da sami eksperimentišete, ali pametno. Nemojte nasumično menđati budže. Umesto toga uradite kontrolisani test. Uzmite dve potpuno iste varalice, istog oblika, veličine i težine, ali jednu u crnoj, a drugu u beloj boji. Picajte naizmenično sa obe na istom mestu, po 10 do 15 minuta. Zapišite rezultate. Onda probajte istu takvu varalicu u nekoj drečevoj boji. Vrlo brzo ćete i sami doći do zaključka koje bođe, odnosno koji kontrast najbolje radi u uslovima u kojima najčešće pecate. To je mnogo bolji dokaz od bilo koje reklame ili ribolovačke priče. Vaše lično iskustvo, utemeljeno na razumevanju onoga što se dešava pod vodom, je najvredniji alat koji možete imati. Ne verujte slepo nikome pa ni meni. Izađite na let i proverite sami. Nauka vam daje okvir, a praksa donosi rezultate. I eto nas na kraju. Ako ste izdržali do sada, verujem da vam se u glavi desio mali klik. Taj veliki preokret u razmišljanju jeste spoznaja da smo godinama bili fokusirani na potpuno pogrešnu stvar. Birali smo mamce po bođi, dok je riba sve vreme tražila nešto drugo. Jasan kontrast, uočljivu siluetu, vibraciju, bljesak. Najveći šok je verovatno činjenica da je obična, crna varalica u većini zimskih uslova vizuelno mnogo upečatljivija za ribu nego najskuplji, ručno uslikan, šareni mamac. To menđa sve.
То значи да ваша ефикасност на води не зависи от тога колико новца сте потрошили, веч от тога колико сте разумели свето коме риба живи. Не морате више да имате стотине варалица. Доволено е да имате неколико проверених облика у пар ключних контраста, тамном и светлом. Хвала вам, що сте отгледали овай видео. Надам се да вам е бил користен и да че вам помочи да овезиме имате много више успеха на ледо. Ако есте, знате що вам я чинити. Оставите лайк, предплатите се на канал, ако веч не сте, и поделите овай видео с колега Макуджима би могал да отвори очи. А за край имам едно питание за вас. Након свега, що сте чули, погледайте у свою кутию с зимским мамцима. Искрено коре мамце чете са да прве бацити у воду, ако я чете, може да оставите да скупля и у прашину. Напишите ми у коментарима, баш ме занима дали се нещо променило. Бистро.